Dva dana nakon što se obrušio krov kuće na trgu Nikole Pašića, romske porodice koje su ovde živele još uvek su tu. Kuća je bila zapuštena i u lošem stanju i ranije, a počela je da se ruši kada se urušio stambeni objekat koji je bio pored, a tu je danas prazan plac. Doskorašnjim stanarima objekta u kojem više nema uslova za život, među kojima je 13 dece i 10 odraslih, sada je neophodan novi krov nad glavom. Jasna, ja i beba bili smo unutra u stanu. Muž je bio da proda, ima neku robu, gvožđe. Kad se on vraćao, on je video kako krov pada. On niti je mogao da uđe unutra, niti je smeo da stoji napolje, ne znam šta se s nama dešava. Da li smo mi nastradali ili povređeni ili nešto. Srećom niko nije povređen. Srećom, hvala Bogu. Mislim, meni je najbitnije bar jedna soba, makar neka bude, samo da imamo obezbeđeno za malu. Da. Jeste prijavljeni u Centru za socijalni rad? Ja ovdje nisam, ja sam iz Bele crkve, ali i moj muž, suprug moj. Snaja se vodi kao izbjeglica, ima onu karticu, znate. I to je sve. Koliko ljudi je sve živjelo ovdje? Pa eto, oni svi. Oni ih ima i njih puno. To su sve braća, familija, ne znam. Ove romske porodice nisu vlasnici kuće u kojoj su do danas živjeli. Bespravno su se uselili u objekat jer su ga smatrali napuštenim, a priča se i da su delimično i sami krivi za ovu nesreću jer su ložili grede i noseće stubove kuće kako bi se grejali. Direktorka Centra za socijalni rad u Vršcu, koja je danas obišla lokaciju sa opštinskim koordinatorom za romska pitanja, kaže da će dati sve od sebe da im pomognu, iako se oni ne nalaze na njihovoj evidenciji. Znam da je tu ova jedna ženica Rozalija koja je jedina ona prijavljena zato što drugi nemaju dokumenta, zato što se sele, nomadski žive i ovaj bili su i u Pančevu jedno vreme, posle toga u Zagajici i sada su, ne znam, jedno od valjda dve godine u Vršcu. Meni su oni jedino poznati u delu maloletničke delinkvencije, pošto sam taj posao obavljala, pa je ovo dete bilo problematično po pritvorima, tako da u principu ne znam situaciju kako je pre ovoga bila. Koliko je nama poznato, 13 je dece tu i odrasli. Očito samo majka ta Rozalija je primalac novčane socijalne pomoći, a svi oni nisu prijavili, čak ni decu nisu prijavili, bez obzira što im je centar sve vreme da nudio pomoć i kako, i tu je i Ahmed, isto koji je predstavnik romske organizacije, gde smo sa njim u saradnji da im prikupi dokumentaciju, da se oni prijave, ni to nisu uradili. Centar nema mogućnosti neke niti stanovi, niti imati jedino hraniteljske porodice koje ne mogu primiti njih, oni od dece ne žele da se odvajaju, jedino prihvatna stanica u Beloj crkvi da isto možemo decu, tako da ne znamo šta ćemo sad, ali ćemo ih negde smestiti. Poznati su mi oni, jer smo izrađivali dokumentaciju, ličnu dokumentaciju za njih. Znati same da su Romi više nomadi, ali u ovom savremenom svetu oni to i jesu. Međutim, situacija Roma je problematična svugde gde stvarno treba da to rešimo, a to je jedan problem i ovde. Ljudi gde nisu imali gde da se sklone, nemaju prihoda, ne rade i onak se završava kako jeste, srećom, nije bilo žrtava. Ja sam jutros obavešten o tome, pošto je to bilo za vikend i evo sada u saradnji sa Centrom za socijalni rad, opštinom i pokrajinskim sekretarijatima za ravnopravnost polova i inkluziju Roma, radimo na tome da se nađe neki smeštaj koji je vrlo, vrlo, kako da kažem, tesan ovde i vidjet ćemo da nađemo neki izlaz u toku dana za ove porodice da ne budu napolje. Ali mi smo tu da pomognemo normalno i da unapred planiramo baš da ovakvih slučajeva više ne bude. Ovaj nesrećni događaj otvorio je i brojna druga pitanja. Koliko još porodice ima u Vršcu bez dokumenata i van svih evidencija? Koliko je dece bez osnovnih uslova za život? Ko je vlasnik objekta u koji su se Romi bespravno uselili? A time će ozbiljnije morati da se pozabave nadležne službe i inspekcije. Nažalost, ovo nije usamljen slučaj, jer u Vršcu ima još dosta naizgled napuštenih i bespravno useljenih objekata koji su u podjednako lošem stanju i samo je pitanje dana kada će se ponovo desiti slična situacija.